Dame i gospodo, poštovani posetioci, šarki prijatelji, pozdravljam vas i želim srdačnu dobrodošlicu na poetsko-muzički program povodom 21 godine postojanja i rada kluba Pesnika Orfej pod poznatim nazivom Orfej u svom gradu. Muzičku dobrodošlicu priredit će vam reći tvor pod nazivom Primavera, to su učenici osnovne škole Ivan Goran Kovačić, a pod vodstvom nastavice Irene Kovač. Uživajte. Sitna žica
látszik, hogy a Szabadkai Orfeusz Költői Társaság már a 21. életévét töltötte be. Azért ünneplünk ma este. A 21 év alatt rengeteg verset írtak az Orfeusz tagjai. A rengeteg verset városoknak ajánlották. Szerintem ez nagyon szép ajándék. Folytassuk is a műsort, és nézzük, hallgassuk meg, hogy mit készített elő az Orfeusz Költői Társaság. Még egyszer üdvözlöm Önöket, és átadom a szót Natália Jánics elnökasszonynak. Elnézést az a varázsért. Kada smo 22. novembra daleke 1995. godine nas 17 zaljubljenika u stihove osnovali klub Orfej i sanjali nismo da će on trajati 21 godinu. Jednostavno, željeli smo da se okupimo svi mi koji razmišljaju stihovima, rimama, slikovima, koji mogu da kritikuju i hvale jedne druge bez zle misli, govorili pesme jedni drugima, uživaju u tome. Moram priznati, bili smo malo bojeni, a svi pesnici tog vremena su i bili bojeni. A eto, večeras, 21 godinu posle, naši programi su se proširili, ljubitelji poezije su ih zavoleli i zato klub pesnika Orfej već dugo godina unazad, jedno veče u godini, ono najsvečanije, posvećuje svom gradu, svojim sugrađanima, prijateljima koji već godinama prate naš rad i naravno onima koji su večeras prvi put sa nama, sa našim programom koji nosi naziv Orfej svom gradu. Osjećam potrebu da pozdravim i one naše članove i simpatizere koji su iz zdravstvenih i drugih razloga fizički sprečeni da budu tu, ali su zato mislima sigurno s nama. Iskreno se nadam da ćete se osjetiti prijatno, čemu će svakako doprineti i izvanredan ambijent Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, čije gostoprimstvo uživamo već 11. godinu i zahvaljujemo se na tome rukovodstvu centra i našim domaćinima književnom klubu Sveti Sava. Dragi moji, očekivalo bi se svakako od mene da se kao predstavnik kluba bar nakratko osvrne na rad kluba u 2016. godini, da nemojte brinuti učinjeći to što kraćemo. O značajnijih programa koji su postali tradicionalni spomenula bih pesnički susret 21. marta povodom Svetskog dana poezije pod nazivom Uobliči misao u stih. Zatim smo u aprilu održali redovnu godišnju skupštinu. Održano su 4 programa u letnjem ciklusu u Poslastičarici Rove pod nazivom Četvrtskom prvenju, gdje su ovaj put pesnici Orfeja nastupali grupno sa svojim gostima. Bili smo gost društva Srpsko-ruskog prijateljstva na zajedničkoj poetskoj muzičkoj večeri sa temom Sloboda. U oktobru smo dočekali gosti iz Siska i postavili temelje pesničkog mosta između dva grada u gradskoj biblioteci. A poslednjeg dana oktobra održana je promocija dvojezičnog pesničkog prvenca Elvire Petrekanać Plakat života. Pored ovih zajedničkih aktivnosti, pojedini članovi su bili veoma aktivni u drugim klubovima i pesničkim grupama, gde jesu i nisu uvek predstavili Orfej, a prednjačili su u tome Dijana Uherek-Stefanović, Ivana Papiš-Bogoslavljev, Suzana Miljaković i Ljubica Vuko-Mihajlo, kao i Zorica Šolc uz tehničku podršku Emanuela Šolca. Ovo nisam rekla u negativnoj konotaciji, možda ćete kako shvatiti. Ne mogu, a da ne istaknem rad i zasluge Emanuela Šolca, iako večeras nije prisutan, kao tehničkog urednika, administratora našeg sajta i montažera video snimaka sa svih naših nastupa, koje snima Slobodan Petrov, koji to i sada čini, ovde sa vama. Poznato je da Orfej ima veoma sadržajno bogat sajt i svoju Facebook stranicu,
kao i gotovo svih članovi kluba, koji smo tako aktivni na društvenim mrežama. Na kraju rekla bih da je većina članova prema svojim mogućnostima dala doprinos uspešnosti rada kluba u 2016. godini. No, bilo bi pretjerano sve hvaliti, a da se ne uputi koja kritika. Ona se odnosi na prisutnost sastancima, što svakako umanjuje zajedništvo u organizaciji naših aktivnosti, ali pošto ovo baš i nije prilika za kritike, neću to dalje činiti, ali ću zato spomenuti moju desnu i levu ruku u dobroj volji i spremnosti u pomaganju, u ostvarivanju naših zamisli i programa. A to se odnosi na Teo Milpan, zamjenicu predsjednika, i Elvinu Petrekanić, sekretarica kluba. Ja sam se sad nasmejala lično zbog leve i desne ruke, ali zaista je tako, mislim, one su bile moja desna i leva ruka. Bez namere da moj govor o Orfeju traje ovoliko dugo, zahvaljujem se svima vama na strpljenju, jer po svojoj prilici sledeće godine sa ovog mesta govorit ću vam neki drugi predsjednik kluba. A sada je već kraj vreme da ovim prostorom završaju stihovi i nadam se da ćete uživati u njena. Hvala. U prvom bloku poezije kao prva svoje stihove govorit će nam Ivana Papić-Kosavljev, jedna od mlađih članova kluba po stažu i po godinama. Veoma je aktivna na polju pesništva, učiteljica po vokaciji, vrlo lepo i upečatljivo govori svoje stihove. Jer čujemo, Ivana, izvolite. Bekstvo. Noćas nebo sluti na sneg, a dušu mi odveć mećave biju. Odavno spremna na daleki beg, negde gde se samo osmesi viju. Zastavom belom predaju javljam ovom životu što bolom mi preti. Sve što sam stekla drugima ostavljam i onako nemam mnogo za poneti. U škrinu oka zaključavam osmehe, po neku dragu umiratu reč. Ostavljam poruge, cinizam i podsmehe, samovoljno i svesno predajem meč. Jer čvrsto verujem da bolje postoji, da me čekaju praznici i konfete, samo najbolje neka se broji dok bežim sa ove prodane planete. Molitva devojačka. Devojka je susom sunce molila. Sunce žarko me budi mi drago. Daj oblaku carovanja koja drago milovanja. Odavno mi nije dolazio. Noća sam ga ženom umorila, a pred zoru spavala. Na spavanju zori je navik, a naspavam zvezdi danici. Neka spava, neka se naspava. Sunce oblake budi, da otvore dušu, noć produžava. Munjec svetle, da ne vene mlada trava. Hvala, gospod Vašnik. Ne razumeš moje stihove. Ne razumeš moje stihove, što kuče istinom života. Ne razumeš moje rime, jer plove koritom dubine. A spusti taj uzdignuti pogled. Pročitaj prvo i poslednje slovo. I prepoznaćeš reči života. Što odjekuju provali i življenja. Odbaci gordost i predrasude. Pruži osmeh ljubavi. I zagrli srca i voli bez granica. Ti ne moraš da razumeš moje stihove, jer nisu pisani za tebe, već samo za mene i moje dosanjane i nedosanjane snove. Drago mi je da sam opet za vama. Teško je vratiti se kada srce ništa ne išta. Teško je kad je kao posle požara u njemu crnoga zgarišta. Teško je, znajte, svega se odreći
dok srce još uvek voli. Teško je, preteško, da se kroz jedan život to sve preboli. Zato volite, živite. Život je samo jedan, vredan življenja. Volite, Bogu se uvek jednom molite. Talán a rómaság teszi, hogy szerényen, mint egy vidéki rokon, kicsit álmosan, kicsit karcosan terül el szavakkal a városon. Erdősávok, a palicsató zöldje, aranyló búzatáblák rengeteget érezik. A történelem vihara alakítgatta, ám ő általság. Valahogy kortalan maradt. Eminens újítók, tudósok, sportolók, híres művészek ugródeszkaként használták. Általuk és finom művű építményeitől lett szerénységében is ismert a rómasági városok között. Engem a legszebb szavak, mint kenyér, kruh, lep, jóval, szerelem és szeretet, porodica, obitelj, család, díte, diéte, déte, gyermek, mind hozzákötnek. Ő meg csak áll rendületlenül, hagyományos lingelt rokolyája ráncaiba rejtegeti, kortalan, értékei, gyönyörű, méres kincsei. I sa ovom pesmom pozdravlja vas Sombor. Ja pišem poeziju za decu, pišem za odrasle, ali ovo je prosto ide sa mnom. A pesma se zove Ako odeš iz Sombora. Kad odeš u bilo koji grad, putem voljnim ili samo tako, a ni u jedan grad koji ne znaš se ne ide lako. Otići ćeš ogrnut zelenim plaštom sa krunom na glavi i sa tamburicom u ruci, što Sombor kraljevski slavi. Ponijećeš Sombor u svome oku i želećeš negdje u svome srcu, a možda gradu susretneš lenku. Jer Bože moj, negdje u tebi, ko kristalna vaza, a to tamo negdje u nekom gradu nikada priznao ne bi, sakrio se vaza. Pa noću drhtiš u tuđem gradu, ko zna u kom, gdje si morao svojom voljom ili sa namerom, tek slučajno se nikako ne ostavlja svoj dom. Nosit ćeš Sombor tako sa sobom, makar u čepu držao parče kanđije sa pijaka starog, u kom se ne snaš, a na njome se divi šlajer vije, nosit ćeš to umjesto majlije. I tako ogrnut zelenim plaštom sa krunom na glavi, priznaćeš tamo nekom, na bilo kom. U tom Somboru vina ima što dušu zdravi, ne može to tek tako da se zaboravi.
večna dana šarmi na pogledima. Boba filmuje svoje monologe. Ti si mi u krvi, čuje se čola. Placani poklanja portret Hunora, pišta nazdravlja, mi se svi volimo dugo, vežu nas neke čudne tajne slika. Najbolje piće posle ginerijski. Slikam aparatom pa nastavljam skice, opisa jedne večeri, jedne zime, subotičke, jednog kruga u krugovima života ispunjenog. Da, Ana je 2 sezone uspijevala okupljati umjetnike, praviti izložbe, humanitarne aukcije i stavove. Zašto? Ana kaže novac. Da, novac. Zemlja je u očajnom stanju, režim, narod strepi, novca nema za umjetnost, nema ni za običan život. Ljudi švercuju ko umije. Ja prodam na pijaci pred svoje kuće stvari iz vitrina, gajim se moja bradovke, bankrotina ponovo, ali živi se. Dušu sam zapečatila da ju ostavim čistu za neko bolje dane, za neke bolje dane, ali teško je. Idemo dalje. 1997, 8, 99, 2000. Evo 2001. godina, puno promjena okolo, puno im dobrome. Kod mene osim dosta slike i nešto pisanja, ništa još. Od ljubavi, od novca, od želja za promjenom boravka, od želja za životom na moru. No, ne dam se ja. Idemo dalje, pa eto ovoga jutra čeka me sunčan, toplo dan, čeka me moja Sara, čeka me volontiranje za kućni savjet, čeka me kičica i štafela, čeka me moj papir i rapidograf, čeka me vjera u bolje, čeka me život. Hvala ti što ste me Paralela svetova. Dubinom tebe u sebi osjećam putev koje moramo preći, visinu koju moramo povisiti, jutra koje moramo dočekati. Hladimo se, odumiramo, ali ne bojimo se, jer znamo da ćemo se negdje u paralelu svetova opet svesti. Dobro je. Upetivam vlastito ja u daljine misli, dotaknem beskraj poručnim planovima, raspletam slučave zraka osmehom, uhvatim pogled negdje između svetova, raznesem krilima ovozemaljske prepreke, tišinom izgovorim sve neizgovorene reči, obradujem se svemu živećem i kažem: dobro je što postojimo živote ti i ja. Duge dane noći, kad cela priroda još sni, pred sam osvit zore, na nebu se pojave i najlepše boje. Tad sve je ljubičasto, drveće, trava, voda, nebo, ti i oči tvoje, i haljina moja u osvitu ljubičaste boje. Perlama rose okićena, satkana nežnim dodirima pod tvojih ruku, poput paučine, sa ogromnom željom da je se mene svuku. Haljina moja, boje ljubičastog osvita, šapato pribijena, u mladoj zori svučena. Dahom ponesena, na podu tvoje sobe sada spava, haljina moja ljubičasta. Šetajući se jedna baka gleda igru 3 dečaka. Leti lopta, tamo, amo, važna im je igra samo. Tuda prođe i djed stari, a nov šešir mu na glavi. Baš tog trena dok on ide, netko šešir njemu skide. Te poleti u visinu, pa se stušti u prašinu. Sto mu čuda i parada, tko učini to mi sada, tko učini sto mu jada, ljuto dedi drhti brada. Reci brzo, jesi li ti? Na prvo se nameri. Ne, nisam bio ja, mojega mi obraza. Onda, ziher, to si ti, na drugoga navali. A on tiho, nisam ja, a u oku
strahnu ja. A ti treći, ajde reci, i zaludo ne klepeći. Neće biti da sam ja, ljuto viče Delija. Vidi baka što se zbiva, pa poviče. Ja sam kriva, ja i ovaj moj ništa, što mi čini korak lak. Vragolasto on se vinom i sa glave šešir skina. Evo vam ga, pa što bude, slavni oci nek mu sude. Ovo baka naglas reče, što sve zbuni i zateče. Svima nešto dušom trenu, da priznaju, oni krenu. Pa svi glasno ko u zboru povikaše svoju rolu. Ja sam bio krivac taj, nisi ti, nego ja, na što treće, ne blebeći. Ja sam bio luzer taj, evo, molim, oproštaj. Gleda deda ovo čudo, 4 krivca, a to je ludo. Zato mudro svima veli, pomirenje s vama želi, prijateljstvo kada zrači, jedan šešir ništa ne znači. Ova jedna prevedena pesma od jednog našeg sugrađanina, za koju godinu će biti 100 godina kako je rođen. A rođen je kao Marković Jovan, stvarao je kao Medveš Janoš, a u toku stvaralaštva je bio priveden i deportovan u Dachau, bio na Golom otoku i kad se vratio, napisao jednu pesmu o gradu Subotici. Vitar uz šum, meni kroz bum, grane šalju, ptica poj, tu je prvo slovo skovo, đak omalen bačke soj. Silni su dni otad prošli, ipak ne čekao moj grad, pa si dvaja do beskraja, šeta šorovima sad. Grade moji, voljeni grade moji, ja te više nikad ne napuštam. Čujte vi, dični dračovi, meni je bili svit od više stran. Tu kod nas jutra su vidrija i suza lipše sja u očima. Grade moji, Subotice, grade moji, i ti, dragi tornju stari, raduj se sa mnom. Tu kod nas jutra su vedrija i suza lepše sja u očima. Grade moji, Subotice, grade moji, i ti, dragi tornju stari, raduj se sa mnom. Raduj se s nama, raduj se sa svim. Molitva. Pomiluj sve videći. Nas zarobljene, rastrgane, bez krivice osuđene, prepolovljene, sa životom nepomirene. Pomiluj. Nas sanjare, pustinjake, peščanih kula neimare, zanesenjake, u nemoguće verujuće. Pomiluj. Nas samotnjake, večito gladne, pred trpezom isposnike, iskušenike, na raskršću davljenike. Pomiluj, pomiluj i spasi. Sad je dosta. Neću više da mi misli lome kiše, da mi magle kradu snove, da mi reči mrznu zime, da mi noći boje rime.
Hoću pesmu poletarca, nežne zvuke praporaca, zvonak osmeh belih zvezda, svaki korak ples veselja, jastuk prepun ludih želja. Imam jednu želju da ti tvoja medna usta bar jednom poljubi. Imam jednu želju da ti tvoja medna usta bar jednom poljubi. A da se nikada iz sna ne probudim. A da se nikada iz sna ne probudim. Ništa me ne boli, samo mi se srcu rana ozljeđuje stara. Ništa me ne boli, samo mi se srcu rana ozljeđuje stara. Jer me ti ne voliš, srce iz nje dara. Jer me ti ne voliš, srce iz nje dara. I kad umrem, samo će mi jedna želja da ostane pusta. I kad umrem, samo će mi jedna želja da ostane pusta. Što ti ja nikada ne poljubi usta. Što ti ja nikada ne poljubi usta. Od ljudske zlobe laži, utjehu potražim u sebi i spajam misli u stihove o tebi. Pa kao štitom branim se rečima od mraka i zla od vremena. U duši mojoj nemoć, u srcu molitva Bogu za pomoć i milost za ljude bez volje i vere u sebe i vreme, koja bez žaljenja gazi dane i noći, uzima nam moći i sjaj iz oka, a čežnja duboka ostaje u srcu. I onda, kad prva i posljednja bora izmeni lik i osmeh. U ogledalu sudbine prolaze godine i posmatra nas
nepoznata lica. Nekad naše, sada u okovu prošlosti. Samo još ruka, tragaca zatvorena. U senci pretećeg mraka pre svetlosti. Samo će sećanje boleti od radosti što smo se imali. Svoje ruke oko moga vrata, kuđer da neka svetluca. Ostani sa mnom dok nas vrijeme prati, da ne budemo sami. Da se kupamo u sreću koja je gošća, uvijek nam dobrodošla. Ostavi mi sve što je tvoje, ljubav i miris tvoga tela. Da ne maštam i sanjarim u snovima, kada stižu snegovi u belom svijetu, da ne bude kao crna tačka. Jedna pjesma koja je posvećena imenu ovog značajnog kluba i ove godišnjice, Orfej. Čarovi ubacimo, divlje pevajmo, žal u duši našoj, orfejske snage, nek obhrvaju sve misli naše, Euridike nema više. Zaborav prekriven tamnim velom, tugom celom, greške za greškom činimo, opomena bogova ne bejaše dovoljna. Nestrpljenje nam uzima sreću, pustimo da dušu opuzme nebeska širina. Naše želje uzaludne, noći duge, bludne, liru prigrlimo nežno, ruke nek miluju žice. Umilno svirajmo, unesimo svu ljubav ovog sveta, zvuci nek nose nas ka harmoniji i nirvani. Har i Persefona, dirnuti muzikom predivnom, reč svoju kazaše. Ne osvrćite se, prošlost ostavite iza sebe, neartikulisane uspomene bala su nepodnošljivi, sećanje je obaveza užasna. Život nas ne nauči ničem, božanski zvuci sa orfejske harfe svu prirodu u ekstazu bacaju. Učismo prebirati žice, kad malo se podučismo, u zanosu svome kamenujemo svirača, učitelja našeg rastrgnu razbaca smo delove njegove na sve četiri strane sveta. Tebi je namijenjena noć čutnji, mrak kojem se riječ ne dodvorava. Dan, poslije kojeg ništa imati nećeš, kad isto ti bude živjeti i umirati. Pozadnju ti plamen, pepeo tvog postojanja, nepovrat u padu kao ukaz tvome žaru. Svijet kao svijest gdje nestaješ polako, tu prazninu uzaludnosti u kojoj te strah vlada. Dok tragom vremena toneš u dubine, zagledan u sivilo svoga tijela. Ne vjeruješ više svom žestinom da to što vidiš tvoja je moć. Sazdan od praha biva je lijepo prašine, pustinja u koju se stapaš bez munje i cvijeta. To što prežive samo hrabri i pravi, kukavicama osvetli put ka sopstvenoj smrti. Ljubavi za večnost njenu, obučit ću haljinu belu, ogrnuti plašt od zlatnih lišća kestena. Na prst obavit ću mesečan krak, pod nogama u travi utapkati korak. Na glavu ispreću venčić od kestenovog cveća, raširenim rukama mahaću, otplivati do tiskog cveta rasutog po žutoj i srebrnoj pučini tise. Posim nogama zagazit ću mulj, s kamenja iz peska koračati ka dubini, da razmrsim talas što se u miru spleo kao i ljubav moja. Zaplivat ću, hladnoća će me trgnuti za čas, bodriti da do kraja druge obale stignem. Nastavit ću da hodam po putanji duge. Kraj obale reke na žbuno divlji kupila ću se uposti,
usnama upiti, zaustaviti. Uskim puteljkom uz dolu ću se uspeti, strnika će me po bosim tabanima bockati, škakutaću ko izgubljena košuta. Bez čamca i skele, u sente u Banat sam stigla u svom snu. Hvala. Nadam se da ste uživali u stihovima i muzici i da ćete sa naše rođendanske proslave poneti sa sobom lepe utiske. Hvala svima vama što ste ovo 3. decembarsko večer posvetili poeziji i članovima kluba Pesanka Orpej,
kao i izvođačima muzičkog programa. Hvala Aleksandri Vulović i bračnom paru Set na prelepim kompozicijama. Hvala književnom klubu Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, odnosno pristup. Doviđenja do sljedeće prilike. Živi i zdravi bili i lepo proslavili sve predstavljajućeg praznika.